da, poštovani dragi gledalci, moje ime je Bora, sam danas sa dva L. Šalu na stranu. Hoću da naglasim još jedan put da je ova slika prodana za 100 eura za našu bebu, koju su naslikali Filip Đukić i naš Bokica. Ovo smo naslikali Savinija i ko bude želeo da je kupi, slobodno može da se javi nekome od nas ili na našoj Instagram stranici Ne gledam ti ja to ili naš dobro poznati Viber. Ali, pošto sam ja ovde u ulozi Bokice, Bokica na nekom lepšem i ukusnim mestu i naravno pitanje rubrika Ne kuvam ti ja to. Bokice, šta kuvaš ovo? Dobro jutro svima, još jednom, evo, upalio sam. Ili šta nam ne kuvaš to? Spremat ću vam posebno, doručak pravit ću vam spremiti domaćinski, navikao sam na to. Na maslacu ću vam spremiti kajganu sa pršutom, ovaj sa pančetom, sa sirom i naravno uz paradajz i domaći hleb i eto malo da... To lepo zvuči, a Bokice, ja sam doručkovala svoju kašicu. Stvarno? Da. Tako da ćete u doručku uživati ti i Anastasija. Boro, ja sam se štedila od jutros, nisam namerno htela ništa da jedem. Znala sam da ti kuvaš i kad ti kuvaš, tad se čovek i najede, tako da... A ovo je doručak, mislim, ovo je doručak normalan. I ja sam pre petak isto spremao jaja. Zato kad Anastasija kuva, jedemo tek posle 12. Ma ne, ovo će brzo biti za 16 minuta. Ljudi, ja sam spremala punjene paprike, one moraju da se skuvaju jedno 2 sata. Pitali su ljudi što je bilo sa paprikama sutradan, da li smo ih jeli, mi smo rekli da smo narodno jeli paprike, da su paprike bile izvrsne, tako da paprike su pojedene. Da. Jesu stvarno pojedene? Jesu stvarno, 10 komada i sve su pojedene. Za koliko si kažela da si ih duže nešto spremala? Pa jesam, zato što sam ih zatvarala sa krompirom, pa smo ljuštili krompir, pa su nam tu bili interesantni gosti, pa smo malo i džuskali. Pravo ti kažem, ja sam spremala punjene paprike i džuskala. I zbog toga su se duže spremale. Evo, ja ću da umutim po tri jaja ću spremati, to će biti kajgana. I malo ih ovako dok ih budem mutio. Ja ću baciti na sve to, naravno, so. I kada budem dodao... Ili vegetu, ne znam šta je bolje. Više voliš vegetu ili so? So, za jaja so. E, dobro, i onda ćemo to napuniti malo. Ćemo baciti luka. Voliš luk? Volim. Ozbiljno? Po najozbiljnije. Hoćeš šalko sa strane ili da ga ubaci unutra? Pa, kako ti je volja, Borice? Znam. Luk je zdrav. Ne, da se ti kažeš luk. Ja nikad nisam jela... kajganu sa lukom. Mislim, mama je pravila sa praznim lukom, pa sam bila manja, ali luk. I jednom prilikom je Jovan napravila u Zadruzi i ja sam raspometala koliko to je bilo ukusno. Mislim, luka generalno daje šmek svakoj hrani. Da. I onda sad jedem luk, ovo što me ne zanima. Da li imam dečka, da li ga nemam, da li će se ljubiti, da li se nemam, jedem luk, meni je lepo. E, ali Boro, to sam htjela da te pitam. Ali ne znam gde je so. So, evo sa strane, sa sale da ti dam. Sale, ako ga bude našao ili video. Sale, so, evo ga ovde, sale, evo ovde, sa strane. A reci mi, Borice, kako se zove ono jelo kad idu jaja, ide luk, ide paprika i ide pavlaka? Kako? Jaja, luk, paprika i pavlaka. Kako se to zove? Jaja, luk... I to se sve promućka onako. Bećarac. Bećarac, ili tako? Da. E, to mi je super za leto, to je baš onako osvežavajuće. Super. Da, ja volim taj bećarac, ali ide paradajz. Paradajz, paprika, luk i na kraju ide jaje. Jaje, da. Može bez jajeta, ali je lepo s jajetom. Da. Biće ovo zanimljivo. Kako se osjeća taj kačkavelj? Nisam gledao, ne, to je ovaj maslac. Sad ide... Meni kačkavelj. Nešto za ruku, sam se ja nasmela. Ne me smo za tebe, Bokić. Sad će to lepo ovako da... Odmah ide luk na jednu stranu. To je neki ritual. Što na jednu, Borice? A zašto ću preklopiti to posle? Zapraćeš sandvič od jajeta? Da. Wow! Ovo ćete morati da probate. Sanja, meni je žao što ti opet nećeš da doručkuješ. Šta opet? Pa, prošli put, ili jesi prošli put? Jesam, prošli put nisam mogao da odalim. Kad smo bili... Ko je bio? Kad si... Ko je bio prošli put? Filip, ja mislim da je bio. Jaja, pančeta...
Ne znam šta je bilo. I ovo je jako slično, ali... Ne, tad su bile na oko jaja. Da. Nekad, pa zato kažem slično, isto su jaja u pitanju, ali nisu na... Ovaj, na oko, nego sam sad malo promijenio. E, meni se mnogo dopalo kad si burgere pravio. Ja tad nisam bila u emisiji, ali sam gledala od kuće. A, domaći burger. To je bilo ukusno. To su neki king size burgeri, uvoliki neki burgeri. To sam teo ovako pola, u pola hleba da ga stavimo. I onda su iskidali i Sanja i Filip i ja. Bilo je fino. Žao mi što Sami nije probao. Sami uvijek je neka dobra klopa, nema ga. Nema ga. Nema ga nikad. I ovaj, znaš šta, ovo me, teo sam da spremim nešto malo kompleksnije, ali kad sam video da nam ljudi šalju onako domaćinske slike iz njihovih domova, onako iz njihovih kuća, ja sam se oduševio. Pa kad smo kod pogleda, onda u plazmi, kad smo kod domaćinskih. O, šta je to? O, ozbiljno. Šta je ovo je... Šalju, Sanja. Ma ovo da. Je neki savršen zemlji. Slanina, ovo meze, znači o, fantastično meze. Ovaj sir. Mm-hmm. Sjajno. Da. Ja ću sutra kuvati. Šta ćeš spremati sutra? Pa vi znate da ja pravim zdrave stvari, tako da vidit ću nešto. Ja sam ti Instagram kuvarica. I da sve što sam pravila u našoj emisiji, ja sam to prvi put pravila ovdje, nikad ranije nisam to u kući primjenjivala i uvijek mi ispadne super. Nemoj tako, nemoj da si skromna. Ja sam vidjela kad si ti napravila pitu u tiganju. Ovdje da. Gibanicu. Ali nikad pre toga nisam pravila pitu u tiganju. To je, vidi, ja se ne bih usudila, a da nije u rerni, moram da budem iskrena. Ubila je ukusna, baš ne znam kako si je, kako se, ja sam na kraju nešto vidjela, ne znam kako se prevrne da, dok se još peče. Pa ispeče se donji deo, ali se onda se poklopi da bi se i gornji deo matrice zapeko. I onda kada se lepo dole zapeče, onda tanjer preko tiganja, okrene se, mm-hmm. izloči se opet u tiganj i drugi deo se peče. I sve se ravnomerno ispeče, sve je okej. Okay. Sve. Ja sam malo komplikovanije, ali na kraju je ispalo isto ukusno kao što kada bi bilo u rerni, samo što je tanje testo. Tanje testo, da. Bokice. Ovo ćeš sada vidiš kako će izgledati. Koleginice, ti ćeš uskoro već dobiti svoj doručak, tako da se ne sikiraj ništa. Boro, ti kad spremaš, ja uopšte nisam pod stresom. Znam da će fino da se ručka. E, da li ima neko samo da mi doda kašiku jednu? Kašiku? Evo sad ću ti ja. Ili će kolega. Evo, kolega će. Kaže, Milan Jović, probajte punjene prženice. Staviš između dva hleba salamu, sir, šampinjone, brzo se pravi, a ukusno je baš. I zvuči dobro. Da. Mislim, za mene su prženice jedno kada uzmeš stari hleb, potopiš u jaje da. I onda ga pržiš. Da, meni su isto to prženice, da. A uskao punjene prženice. Da volite to? Volila to malo da jedem, da. Ali ja sam uvijek volila one rešije da jedem. Da, lepo je, da. Hvala. To je jogurt. Bora, znaš šta mi se jede? Jednom da mi praviš, ako znaš. Šta? Popara. Pa to pravi mi se volim. Jela od detinjstva. Stvarno? Poparu? Da, poparu. Moraš. I sve nešto hoću da se nakanem, znaš, kad ustanem ujutru da odem u neki restorančić kao da naručim poparu ili mama kad mi dođe iz Nemačke ja je maltretiram, ajde jednom poparu da se setimo detinjstva. Međutim, uvijek je neka žurba, te idi vamo, te idi tamo i nekako izvisim za tu poparu. Ja poparu volim da jedem, pogotovo kad idem na planinu. Oni tamo baš prave te popre i kačamak. I da, one cicvare, ona čuda. Da. To zimi, to zimi volim. Uf. Da. I projice. Bravo, bokice. Ma to ti je, pa samo deo. To ću da vidite. To još nije gotovo. Ovo je sad, nek se ohladi sekundu. A Bor, ovo delo je kao u restoranu da smo naručili. Pa naravno. Da, tako uvijek to biva. Kad bokice pravi. Da. A čekaj, Boro, da te pitam, a kući kod vas, ko više kuva, ti ili tvoja devojka? No, zajedno, mislim, ono, kako kad, nekad ona sprema doručak, nekad ja, sad je ona spremila doručak, ona zna što ja volim, isto ja volim jaja da jedem. Kažem ti, ja ne nešto preterano puno i onda tako pojedemo neki doručak, dobar. Kažem ti, sad nismo teli da spremamo, nisam teo da se cimamo oko spremanja. Kažem ti, kupio sam gotovo pile. Bilo je, ovaj, pilence smo pojeli. Bili su učeo u restoranu i bilo je onako zanimljivo i dobro. Šta da ti kažem? A šta ste jeli uz pila? Neku salaticu ili krompir? Da. Paradajz.
paradajz, ja mislim da je pala kečap, malo je bio, eto. Jel voliš kad ima mladih krompirića da to kombinuješ u spečnom? Pa da, ali kažem ti, nisam sada to ništa spremao tako. Na taj način, u fazonu, nismo hteli, jednostavno okej, ono. A voliš paradajz na kolutiće ili? Pa, sasvim sve je. Ne, ovako ćemo da ga... Mislim, ja do duše najviše volim cherry paradajz, ali volim i ovaj paradajz. A ovo je domaćinski. Ja volim cherry, kad sve imam ceo u usta, jedno kad puhne. Mnogo je lep. I znaš šta volim? Volim onu salatu cherry, rukola, parmezan, pinjoli. Kako ja volim pinjole. Da. I inače, to je, pinjoli su zapravo plod od šišarke, ja to nisam znala. Stvarno? Da. I ne koštaju, nisu ni malo jeftini. Nešto sam gledala kad se naručuje, koštaju fino, zato i stave onako... Malo. Pomalo, znaš. I nema ih baš u zdravoj hrani da nađeš kao da je standardna namirnica u ponudi. Skupi su pinjoli, ali su nemogući zdravi. Da, ja baš volim što je onako prepečena skroz. Pogotovo u Franška dodam, tamo mi stave dosta tih pinjola na tu salatu. Ja mahom jurim viljuškom, zrnce po zrnce. Jeste, da, da, to je jako zdravo. Čak i ljudi koji imaju problema sa zdravljem tendenciozno naručuju pinjole zato što su jako, jako, jako zdravi. Volim čak i leblevlije. Pogotovo humus, pošto se humus pravi od leblebija. Ja imam neku odbojnost prema humusu, ne znam zašto. Ne znam i hoću sad da probam neki sa belim lukom, zato što volim beli luk kao beli luk. Pa da krenemo od toga. Nekako mi je, nešto sam probala i bilo mi je, sad ne znam koji, bilo mi je kao ovo je zdravo, ovo je zdravo i onda mene tu uvek podstakne, je super, sad ću ja to da probam, pošto je zdravo. Međutim, nekako mi je bilo onako... Bezukusno, bezlično, ne znam. Uzmi, ako već koristiš humus, koristi ga tipa u nekoj salati. Tipa, dodaš zeleniš, ono mešavinu zelena, dodaš malo... Zeleniša, da. Zeleniša, da, zeleniša. Okej. Pa kako je sve poskupelo. Nije slučajno što ti je taj lapsus izleteo. Da, dodaš crveni onaj... Crveni luk? Ne, crveni luk, nego crveni pasulj. Aha. Staviš malo šećerca. I to mi je super, dobro. I možda staviš i čeri. I staviš humus i to lepo sve izmešaš. I izmućkaš, promućkaš. Da, žuko je ukusno. Preukusno je. I to možeš malo limnovog soka preko, top. Strava. Zdravo, a ukusno. Jedan koristim humus. Tu ili nekoj pasti kao umjesto pavlake. Baš sam pravila od prošle nedelje pastu sa humusom. Znači, onda skuvaš teljatelje, onda kad se to skuva, propražiš malo ovog, može piletine naravno, ali propražiš beli luk i čeri. Dobra. Onda tu gde si to ispražila, staviš te vode u kojoj se kuvala testenina, staviš humus, malo to promoljaš, onda testenina ubaciš u taj tigan gde si pražila, to je gde si stavila sve to. To lepo smučkaš, znaš kako je ukusno? Da, to mogu da zamislim, da. Zdravo i ukusno. Skoro sam gledala na internetu neki recept, jako deluje onako egzotično, a vrlo se brzo sprema. Ne znam da li voliš sireve, bri. Dobro. Uzela sam jedan bri ovako okrugli i onda ga iseckaš kao kriškice. U stvari ne isečaš skroz, nego kao bukvalno zarežeš. Kao jelkicu. Kao jelkicu, da. I kao prčići pizza, ovako sve u krug. Naravno, dole se stavi ulje. Neko stavlja maslinovo ulje, ali mene je nešto strah, pošto ja više maslinovo stavljam u salate. Zato što kažu neki put kad se zagreva... Imaš posebno maslinovo ulje koje se koristi samo za salate. I za prženje, da. A mene je nešto uvek strah da li daju zaista za prženje ili ne. Onda ja to izbegavam. I onda sam stavila ovako, tu gde proražeš bri, staviš sitno iseckan beli luk. Okolo sve staviš cherry paradajz između i možeš da staviš od ozgo malo rozmarin. Staviš jedno 45 minuta da se peče i okolo idu oni, uzmeš, kupiš onaj francuski hleb i sečaš ga i to su sitni oni parčići i to ide u krug okolo svega toga. I kako se to ispeče, to bude, ljudi, toliko ukusno. Ti bukvalno uzmeš ono parče hrskavo i umačeš u sve to.
ukus je neviđen i mnogo je lepo kad su neke romantične večere u pitanju, onda onako dve čaše vina. Što nam kažeš da si ti spremala romantičnu večeru? Jesam. I dobro mi je prošlo. I mnogo je lepo, estetski je lepo na oko, jako se brzo sprema i jako je ukusno, što je najbitnije. Što si još pravila? Svašta. Za više recepata zapratite me na mom Instagramu. Ne zamišljam tebe. Dobro, neka, neću da kažem kako zamišljam. Znala sam Menta kad je pravila suši za dečko. Aha, aha, dobro. U seksi gradu. Dobro, dobro. I gde je porađala suši. Ali suši nisam gledala. A, ja znam. Ne vidi, ovo isu više bre. Radilo bi hitna pomoć, bilo bi opekotine. Ali je bilo slatko, znaš kao ono maza i lunja, a ovo je bilo oko tiganja i toliko je ukusno da ti prosto kao jao, ko će ovoliko da pojede? A u stvari kad kreneš ne znaš da staneš, kao oni bobičasti plodovi. Jo, kao načus se kad jadem. E, pa između ostalog, da. Načus ne stane, kada dom u bioskop, film nije ni počeo, ja sam već pojela načus. Da, eto. Mogla bih u bioskop, idemo ovih dana. E, devojke, ste se ispričale? Jao, jesmo, ovo nešto sjajno izgleda, divno miriše. Šta je to što naši gledalci ne mogu da osete ovaj miris koliko ovo miriše? Tako, reci mi, znaš šta mora da ti dam nož jedan i viljušku. E, to je sad malo... Komplikovano. Evo ga, Sale, tamo ima i ovaj... Ništa nije komplikovano, kod danas vokice, kod danas je sve lagano. Sve je danas lagano i mora da bude dobro. I direktor, ko čujem ovdje kako nešto priča. Šta kažete? Ništa. Direktorka ti se javlja? U glavi mi je direktorka, da. Biće mljac, mljac, mljac. Čekaj, ti si stavio u taj... Stvarno me zezat. ...sendvič, šta? Pa ne, ovo ti je sendvič, da kažemo, pizza. Sendvič... Jaje? Da. Znači ide jaje... Sad ću da vam ispričam, pogledajte. E ovako. Ovo je... Na dva načina sam spremao. Ovo je... Imate hleb. Ovo je punjena kajgana sa pančetom. Stavili smo malo sira i dodalo sam na to malo pavlake unutra. Bez kečapa jer imamo paradajz, ovaj domaći i ovaj hleb. Šta znači ovo? Vidjet ćete, bitno je da se to preklopi i da ispadne. Sjajno! To kad se preklopi, veruj mi, sad ću da probaš, evo možda staviš ovdje. Ja ne smijem da gledam. Sanja, zašto? Ljudi, ovo tako miriše, ovo... Mora da miriše. Ja ću probati, ali... A znaš zašto miriše? Zato što vrhunski taj miris je dobio zbog jedne stvari. Malo smo luka samo stavili i to se sve spremalo na... Tihoj vatri. Ne, jeste tiha vatra, na maslacu. Na maslicu. Tako je. I onda smo dobili taj miris i ukus, što bi rekli, a ja ću sad ovako da vidim. Da vam stavim ovdje. Ja neću, zašto ovo sve tako domaćinski izgledalo. Sad ćemo probati. Anastasija, tako je to, probaj prva, molim te. Meni je krenula vodica na usta. Ma, ja ću samo ovako. A ja jedem čija. Čija, grčki ogurt. Ljudi, ovo je ozbiljno ukusno. Ni malo se ne šalim kao kolegijalno, pa hvalim kolegu. Boro, prevazišla si samog sebe. E, ja jedem ovako, rukama. Ije, kad smo pričali malo pre, dok vi sažvaćete, prosječno vreme koje ja provedem na telefonu, pošto stiže svakog jutra, evo, vaše vreme upotrebe zaslona bilo je 12% više prošle nedelje. A ove nedelje sam, tačnije nedelje, nego 5 sati i 7 minuta dnevno mi je telefon u rukama otključen. Alo, 5 sati! Ali ja se bojim da nikom od nas nema pomoći po tom pitanju, da niko od nas nije normalan koliko u toku jednog dana u proseku koristi mobilni telefon. Ja, Sale. 5 sati, znate li koliko je 5 sati? To nije normalno, pa ja isto. Uzme mi... Ubija, Boro. Budila. Jao, kako oni jedu, a ja gledam. Jao, Sanja, ti dijeta. Uzmeće, ti napravim na brzaku. Neću, neću. Ja nešto sam pocrnila i Gora u šminkini su mi rekla da je devojke da sam pocrnila, ali ne znam gde. Pa na moru, na festivalu. Jer ja nisam, a pa s obzirom da sam bila na festivalu u 7 ujutru, kada je bilo sunce jutarnje. Ali da, neko sam dobila bojicu, a nisam se sunčila. Ove godine sam bila samo dva puta na bazenu. A solarium? Ne.
Na bazenu sam bila samo dva puta od ovom letu. A solarijom ne pamatim kad sam bila. Zimu. Jel, znaš šta, jako je sunce. Kad odemo sa prijateljicama da popijemo kafu, nismo ni svesne, ali prosto tačno taj tu deo se nekako osunčala, smo izložene suncu. Vidiš i nogice, i rukice. A volite da se sunčate? Ja obožavam. Da se čuvari. Ne da se sunčam, nego da se čuvari. Znaš ti šta su meni mama i dečko rekli? Nikad se u životu više nisu sunčali nego kad su sa mnom bili na moru. Ali to je 3-4 sada, ono, od 6 ujutru. Čekaj, ti ideš na more sa mamom i sa dečkom? Pa, u jedne godine sam išla s mamom, što do ne, to je divno, porodično. Pa da. Lepo je uspomena s dečkom, idem svake godine. No. Kako vi jedete? Neka. Vidi, ja sam zaboravila da radimo jutrnji, koliko je ovo ugusno. Pita Draga... Ne jedem vam ja to. Pita Draga, što ne jedete crni hleb, mnogo je zdraviji. Šta kaže? Što ne jedete crni hleb, mnogo je zdraviji. Zato što sam... Imamo ga ovdje. Ali ovo je domaćinski, ovo ljudi kada ono pošalju unuka ili dete u prodavnicu, kupi paradajz i hleb, savu i da ti napravi baba kajganu da vidiš da oližeš prste. E, zato ja jedan to me podsjeća na taj period i zbog toga ja to spremim na taj način. I zato ovim putem hoću da pozdravim sve ljude koji nas gledaju. Majka Maru, majka Milu, naravno, gospođo Miru Janković, sve bake, keve, bakaracu, svi koji nas gledaju i koji su spremali svojim unucima i svoje deci ovako domaćinska jaja, ne ovako domaćinski doručak kao što sam ja sad spremio i ovako, ako su deca ovako umakala i ovako s dedama i sa roditeljima svojim, e to je život bio. I to ja preferiram. Jeste umakali hleb u mast? To je mi najlepše kad se isprži meso. Da, od mesa. Da. Najukusnije. Najukusnije. Kak ja sam obožavala svoje djetinjstvo na selu. Meni je žao što današnje djece nemaju toliko prilike da provedu neko svoje rano djetinjstvo na selu sa bakama i dekama, pogotovo ljudi iz grada. Jer to je, mislim, najlepši period djetinjstva. Kad ti, ok, sve odimaš, vidiš, ne znam, odeš i Nadu i ne znam, negdje, neku prirodu, ali kad si na selu sa svojim bakama i dekama, te ni spremaju, daju ti sir koji je napravljen. Mese, domaći hleb. Sve domaće, to je nešto. Onako vruć. Koliko mi nedostaje taj period života, jes da se nekih stvari ni ne sećam, ali znam da mi je bilo lepo djetinjstvo. E, to je život, ljudi. To jest. Cenite prave vrednosti vaše familije i porodice. Čuvajte se. I pratite jutarnji program, jer mi smo tu da vas posjetimo svako jutro kako treba uživati kao divna porodica, već dve sezone. Mi ovdje uživamo, tako da znate, trebate i vi, kao i mi. Da. Znači, dok odem kod nekog u goste, ja sam naučena od malih nogu, obavezno kupiš nešto, odneseš. Stvarno? Pa normalno, svaki put. Pa tako se kaže, ne ide se u tuđu kuću praznih ruku nikada. Da, ali svaki, da, svaki put. I onda neki ljudi se začude kako ja pristupam tako tim nekim stvarima. Ja kažem, ali ja sam domaćinsko dete, ja sam iz domaćinske kuće. Ja sam rasla i na selu i sa kravama i svinjama i živjela sam, spavala sam na senu kada pokupe seno sa njiva, kopala zajedno sa bakom, gazila onaj grožđe sa drugom djecom. I u zadruzi si gazila grožđe. I u zadruzi sam gazila grožđe. To je meni želja da radim, ja to nikad u životu nisam radila, to je top. Ali moram samo nešto da se nadovežem. To jeste sve predivno, evo ja sam, na primjer, gradsko dete i ne znam da li se slažete vas dvoje sa mnom, ali bojim se da to nema toliko nužno veze da li ste odrastali na selu ili u gradu. Jednostavno, vaspitanje uvek od pamtiveka ide iz kuće i to neko domaćinsko ponašanje stičemo u našoj kući. Prosto možeš biti i gradsko dete, a da imate i porodične ručkove i da se neguju prave vrednosti, da se pravi isto tako domaći hleb, da se ljudi nedeljom okupljaju oko porodične trpeze. Mi smo sve to negde imali. A eto, živjela sam u krugu dvojke ceo život. Kažem, krivim što današnje djece nemaju prilike da odu na selo da se upoznaju sa životinjama. Jer znam, eto, i neki moji prijatelji imaju decu i onda kad vide koku, njima koka pojam, kokoška. Pa jeste, da. Kad vide svi malo prase, oni su oduševe, kao da su vidjeli, ne znam, ni ja šta. A dobro, to u školi učiš me. A dobro, učiš, ali ne učiti je drugo je vidjeti... Uživo. Uživo.
Ali opet je to tih istih roditelja koji mogu svoje dete da odvedu u zoološki vrt, ako nemaju svoje selo, opet imaju neke prijatelje koji imaju selo. Ali postoje dosta i ovih mesta gde izletišta, jedna kućica gde mogu sve to i da vide i da se druže. Pogotovo ja sam bila privatno, Bokica je išao poslovno da snima prilog sa magarcima. Smagarcima, stvarno? Mislim da imaju oni oko 300 magarca tamo. I malih, što malih, što velikih, i krava, i teladi, i konja, i ždrebadi, baš jedno lepo imanje. Kako se mi još zove? Zasavica. Zasavica, da. Zasavica je jedno prelepo mesto gdje ljudi mogu da odu, porodično, ovako sa prijateljima, gdje mogu da odmore i da se druže sa životinjama.